И пасим, люди, добродошли еще на эпизоду Браво Старса. Настали мы дали с Браво Старсом. И, значит, отвечали с новых бровера. С ним четвертый с моего бро. Значит, отвечали с нового бровера. А то е 3, 2, 1. Пем, значит. Био ми је биг бокс да го отворим. И отворио сам ја, значит. Било су 3 картице, 1 бонус. Значит, прво је био онај Рико. Pa je bio Colt i on mi je rekao nema ništa i dobio sam pen pa je bio bonus mi jedan tiket ovaj i kupio sam tikete za ove kako se zove gemove. Idemo, znači jedan solo da odradimo sa pen. Sad vidite kako to puca, da znači ekstra pen i vidite kako daleko puca. Ajmo, samo da nađemo čest. I ajde, ajde njega. I znači ima onaj svoj heal. Što baš dosta pomogne. Znači ja kad sam vidio taj heal, ne znam kako se to brzo napuni. A vidite kako sporo puni. Nemo gobi, pa mi dolazite njega. Neće mi se nijedan prohoditi. A da, nova mi je, nova mi je, pa zato. I znači, otvarao sam 5 male kutije i jednu veliku. I kad ono, otvaram 3, pre neki dan sam otvarao 3 big boxa. I ništa, znači ništa nisam dobio, što je stvarno glupost. I odjednom uzim ja Bravo Stars da igram i ono zapamtio ja da mogu da odigram za Big Box i ja ću od 15 brzo biti joj. Dimenti, mamu! I kad ono spam, znači ja sam eksplodio, vidim novi brovar, ali koji je? Spam, brate, ja najjača, spam, znači stvarno ekstra meni. Po meni je najjača, ne znam koji je vama, pišite mi dole u komentarima. Ali meni je pem, znači najjače. Ko je ovaj? Ja da, ja sam pomešao po redu, malo sam sad ljubunio. Vrati ga, vrati ga. Evo. Ajmo ovo da pobedimo. Opet ovo je glupi mi, jel primo tu, znači... Čedam još malo napoli, se mi crkne. Dobro, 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 koga jebi? Nema veze, ne da ga tamo... Ne, sad ćemo uzim u super moć, da porasti. Lik ide pravo na mene, jedi govno, znaš ti bro to. Ne begam ja sada. Imaš šansu da pobegnemo od njega, begaj. Ovo, zabagovalo mi baš puno, mortis, mortis, mortis. Dobro, pa se ušim. Ubila! Jebe! Znači... Vidite ga prije, ali ima loša, ali... Gde je uvek peti, bio sam samo prvi, jebem ti. Znači, sad nam je po redu. Da dobijemo, opa, ne, to, ovdje, da dobijemo big box, znači ja bih volio još jednog brojera, ali mislim da to ne može se bude. Sad mi da li imam, a da, preskupo, znači. Sa svem je 290, što nemam. Osim za njega, evo. A, bude li to sam sada? Ono, Brock je tu, sam malo... Ne znam da li idem pravo na njega. Ne biti idem, ajde kao ću ja vam, pa ću da ga napadnem. Evo da vam. Zabagovalo se. Don't be crying!
Разобуди силу. Юку, кое хвала да губи, значит. Трасы, мес. Могу там сидеть, я тебе найду. Ай, мы дали. Я же навык одержимся пем, а листвара яка, значит, споры с опуни муниция, что я знаю, она лошадь. Да, лага, но убей. Лик стал, место более не голову. Чека, так я убью, не надо, не надо дали. Много боже все понял. А как ты села? А не ладно. Да я не могу. Все, не, да. Так, сейчас даем шопинг, Ай, да, не лезет. И значит 20 долларов. Это просто, ну, правда же, что вакууме? Сам дырин дал семи, дали четверти. Да, дали семь четверти, значит, простите за мацу. 1400 можем стичь лагану. Бранкиза. Стойно, бранкиза. Ию. Треба вальда бранкиц. Ovaj sedmi, ovaj... Koji ovo su... Znači, ovo je lazer, ne mogu da prestignem nikako, znači. 2000 nešto sve, mislim, mogu da ga prestignem, ali... Što ne ide? Ajmo! Sam... A ne mogu ja to pogoditi dalje, znači da mogu. Idi govna! Vidi, ono pored mene je došlo. Čak sve ću da mu jebem sve. Čak da reši. Ma njega bre pucaj, ne to bre. Kad ja pucam, ona puca u čestu, nešto u njega, brzo puti hili. Treba sam da begam, da ne mogu uvjeti. Ovo je 5, nije 8, ne. Nema veze. Do sam jedno, samo sam jedno me izgubio. I to je to. Samo sam jedno me izgubio do sada. Nisam više. Ajde da umoram prvi. Ajde da umoram da budemo prvi ili bar drugi. Bar u prva tri, bar u tri mjesta da budemo. Opa. Stand in nešto im bago previše. To je tu, eto. Знаешь, да, тебе ж, ну, выпьем, ты.
guys. I to je bilo to što se tiče ovog videa. Ako se vidio svi da lupite, like, subscribe, konekajte, još mi se pozdrav.